Ime, ti ne voliš mnogo da ješ izjave, ali koševe očigledno i trojka da. Pet komada večeras. Pa zaista neočekivano, inače ja videli ste da ne šutiram trojke, ali danas se otvorilo i... A šta si osetio prvu trojku kad si dao? U, moće će dalje. A? Jel ima ta neka sigurnost, te što se... Pa ne znam, dao sam prvu jer mislio sam da trebam nastavim. Lepo sam razmislio i... Prva, pa druga, pa treća, pa četvrta, pa zakucavanje. Šta da se radi, ne mogu sve. Dobro. Bilo je čas ovako, čas onako, neka čudna utakmica malo. Pa, baš čudna utakmica sa dosta preokreta. Čas smo mi vodili, čas oni, ali prevashodno našom odbranom smo uspeli da, da stabilizujemo rezultat i na kraju da, da pobedimo. Dobro, imali ste priliku da bude 20 razlika. Pa imali smo, ali neke tu negde 3 minuta pre kraja. Pa dobro, šta radimo, male neke greškice, oni su davali i stigli nas na kraju, ali čestamo i momcima na fenomenalnoj igri i ekipi borca na super. Tebi čestit, svaka čast. Vidimo se.